Poštovani predsedniče Erdogan, uvaženi predsedavajući predsedništva gospodine Komšiću, članovi predsedništva Bosne i Hercegovine gospodine Džaferoviću i Milorade Dodik, molim vas, dragi prijatelji, poštovani građani, jer ovo danas jeste veliki dan i o tome ću vam nekoliko rečenica danas izgovoriti. Molim vas najpre da velikim, ali velikim aplauzom pozdravimo naše goste, najpre predsednika Erdogana, ali i sve naše prijatelje iz Bosne i Hercegovine. Nije tako hladno, možete vi malo jače. Hvala vam, dragi prijatelji, što ste danas ovde zajedno sa nama. A za nas ovo jeste istorijski događaj. Od 1945. godine svi putevi, pruge, veze, komunikacije koje smo imali sa Bosnom i Hercegovinom uglavnom su bile loše. Kao da je neko narode koji žive na ovom našem području kažnjavao za ko zna šta. I danas je prilika da pokažemo da sami, brinući o sebi i svojoj budućnosti, možemo da uređujemo svoje odnose. I zato danas počinje jedan od najvažnijih događaja u istoriji regiona. Ovo je prostor koji je vekovima bio bez puteva. Prostor u kojem su ljudi bili zatvoreni. Prostor sumnji, strahova, mržnji koja je iz toga proizilazila. Danas počinjemo taj prostor da povezujemo, otvaramo i spajamo. I ništa na Balkanu nije toliko potrebno kao putevi, pruge i povezivanje ljudi. A putevi su način da se prošlost ostavi za nas, da počiva u miru i način da idemo dalje ka budućnosti. Oni nas bližavaju, upoznaju nas jedne s drugima, daju nam mogućnost da se razumemo i da na kraju oprostimo bez ikakvog jeda ili zazora. Nemati put koji te povezuje sa komšijom znači samo jedno, da vas razdvaje ili veliki zid ili ista takva provalija razlika, sumnji i mržnje. Put to probija, premošćuje i pokazuje ljudima da postoji druge, mnogo bolje mogućnosti od prekog pogleda i međusobnog nišanjenja. Na putu se ljudi sreću, paze jedni na druge, pomažu se i shvataju konačno koliko malo ih deli. Na putu je moguće ono što je čovečanstvo želeo veliki Albert Camus, da niko ne ide ispred, da niko ne ide iza, već da ljudi idu zajedno. A to zajedno jeste jedini način na koji mi iz ovog regiona možemo da idemo napred. To je način da budemo veći, uspešniji, bogatiji, da pomognemo jedni drugima, da prestanemo da mrzimo bilo čiji uspeh, jer će on, kada smo zajedno, biti i naš. I više od toga, samo putevi čine ove prostore svima dostupnim i čine da prestanemo da budemo neka vrsta crne rupe na mapi Evrope i sveta. Ti putevi nam dovode prijatelje poput Recepa Tayyipa Erdogana, predsednika Turske, koje možemo da zahvalimo iz inicijativu za izgradnju ovog puta i za pomoć u gradnji jednog od najbitnijih puteva u ovom delu Evrope. I samo nekoliko reči o ovim putevima, da znate šta će i koga sve da spajaju. Dakle, pravimo ceo jedan prsten. Mi ćemo ovih 19 kilometara brzo da završimo, ali ćemo napraviti i mnogo veći i moderniji most koji će da spaja ljude iz Srbije, Bosne i Hercegovine i Republike Srpske kao njenog dela. I hoćemo da nam budu bliži i Bjeljine i Brčko i Banja Luka i Tuzla i Sarajevo i Višegrad i svako mesto na tom prstenu koje će biti povezano autoputevima. Hoćemo da Bošnjaci iz Novog Pazara lako mogu da odu do Sarajeva da posete svoje Bošnjake, ali hoćemo i da Srbi iz Beograda lako dođu u Trebinje, Gacko, Bileću i Nevesinje i da posete svoje sunarodnike. Hoćemo da
Srbi iz Beograda se povezuju sa Bošnjacima iz Sarajeva i obrnuto. Hoćemo da ljudi vide prednosti u tome da rade jedni sa drugima, da žive jedni sa drugima, da sarađuju jedni sa drugima. I to ne znači brisanje prošlosti, to samo znači pogled u budućnost i pogled u život i pogled u našu decu. Pogled u ono i u one kojima treba da ostavimo i ovu našu Srbiju. Ja ovde vidim sa nama i Turčina, našeg prijatelja Emrolaha, vlasnika kompanije Tašijapi. Ne znam, Emrolah, je li ti to unuka? Jeste. Doveo Emrolah ovde i unuku. Emrolah, da završite ovo na vreme i da ubrzamo sve druge radove, bolje će ljudi da žive. A predsednik Erdogan je obećao da nećeš da kasniš. Ne bi mi tebe pustili ovde da nije bilo obećanja predsednika Erdogana. Tako da, gledaj, ispunjavaš ne samo nama, nego i Recepu Tajipu obaveze koje si nam dao. E tako, ovo vam je, ljudi, najbolja garancija. Možda nama ne bi ispunio, ali Erdoganu mora da ispuni. Dame i gospodo, dragi prijatelji, za samo nekoliko dana, za 15 dana, otvorit ćemo autoput Niš-Pirot-Dimitrovgrad. Imaćete kompletan autoput, dakle, gotovo od Beograda, od Subotice, od Šida, od Sremske Mitrovice, uskoro od Sremske Rače do Istanbula. Ni kilometra kroz Srbiju neće biti, a da nije pod autoputem. A koliko smo decenija to sanjali? Da budemo pošteni prema sebi. I to ste vi uspeli, narode. To ste vi uspeli, građani Srbije. To ste vi uspeli jer u najtežim trenucima 2014. godine, kad je zemlja bila pred bankrotstvom, vi ste verovali u teške mere. Niste verovali u to da se rak leči aspirinom, nego ste znali da teškim merama, teškim radom možemo zemlju da izvučemo iz krize. I danas zemlju izlačimo iz krize, povećavamo plate, povećavamo penzije i vi znate da će u Srbiji biti sve bolje. I vama hvala na tome jer bez vas mi nikakvu snagu ne bismo imali. Vi, građani Srbije, dali ste nam snagu, dali ste nam energiju i dali ste nam moć da radimo najbolje stvari za Srbiju koje će se pamtiti. Jer i za 10 i 20 godina vaša deca će da kažu ko je ovaj autoput izgradio. A vi ste ovaj autoput izgradili. Vi ste stvorili uslove da to možemo da napravimo, a ne neko drugi. I hvala vam, narode, na tome. Naš je posao, dame i gospodo, naš je posao da stičemo poverenje i da drugi stiču poverenje u nas. Kada imamo puteve kojima može da se dođe, da se vidi, da se razume i prihvati. Zato što vuda neće prolaziti samo kola i ljudi. Putevima idu i reči, različite često i strane, da bi sve zajedno postale jedan jezik, onaj kojim se razumemo i međusobno poštujemo. Tursku i Srbiju, posle burne istorije danas, između ostalog povezuje i ta želja da gradimo puteve između Turske i Srbije, da ih gradimo i u Bosni i Hercegovini, da ih gradimo svuda po celom Balkanu. Zemlja sa kojom smo imali teške nedecenije i vekove, dakle stotinama godina, danas je jedan od naših najvećih prijatelja jer smo se povezali, razumeli i krenuli da gradimo i radimo zajedno. I ja sam dužan da vam kažem da tu zahvalnost dugujemo i vizionarstvu i izuzetnoj ulozi predsednika Erdogana, čoveka koji se potrudio da pokaže poštovanje prema Srbiji na svakom mestu, na svakom delu teritorije Srbije gde je posetio, kada je posetio. I hoću da vam se zahvalim, predsedniče Erdogan, na tome, jer ovaj narod ovde ume da ceni i ume da bude prijatelj i ne traži ništa ni od kog drugog, sve malo poštovanja. Vi ste to pokazali, predsedniče Erdogan, i mi smo vam na tome beskrajno zahvalni. I nije u tom našem odnosu ni bitno ko je vere i ko je koliko veliki. A oni su mnogo veći od nas. Hvala na tome predsedniku Erdoganu
jer bitna je želja da se još više povežemo i da ostvarimo zajednički interes. Mir na ovim prostorima koji će omogućiti normalan život svim ljudima, svim nacijama i svakoj veri. Putevi kojima taj mir stiže i osigurava se istovremeno su i najveće nasleđe koje možemo da ostavimo onima posle nas. I kako je rekao veliki Benjamin Franklin, ako želiš da te po nečemu zapamte, ili napiši nešto vredno čitanja, ili uradi nešto vredno pisanja. Danas, dragi prijatelji, vi ovde na ovom mestu radite nešto veoma, veoma vredno pisanja. I to će biti zabeleženo i u srpskoj, ali i u regionalnoj istoriji. O ovom putu će se pisati, još jedan put da vam se obratim, dragi naš prijatelju, predsedniče Erdogan, o ovom putu će se pisati, gospodine Komšiću, gospodine Džaferoviću i dragi Milorade. Pisaće se zato što posle desetina godina krećemo da izgradimo i izgradit ćemo nešto što smo morali da uradimo mnogo ranije. Da smo gradili puteve, a ne mržnju između nas, izbjegli bismo katastrofe i pre toga. Ali nemamo više pravo na grešku, moramo da gledamo u budućnost i moramo da uradimo sve da bi nam budućnost bila bolja i drugačija od prošlosti. Hvala vam svima, dragi prijatelji, hvala vam, moji dragi gosti. Ponosan sam i na vas, dragi prijatelji. Ponosan sam jer ste pokazali kakvu gostoljubivost Srbija ima. Hvala vam i još jednim velikim aplauzom i gospodina Džaferovića, predsednika Erdogana, Komšića, Dodika da pozdravite. Molim vas. Hvala vam. Živelo prijateljstvo svih naših naroda. Živela Srbija. Hvala. Molim predsednika Republike Srbije i Republike Turske, predsedavajućeg i članove predsedništva Bosne i Hercegovine, da pritiskom na taster označe početak izgradnje deonice autoputa Beograd-Sarajevo. Ovim je svečana ceremonija polagana kamena temeljca završena. Hvala.